Naša gošća ovoga jutra, gospođa Angelina Lazar. Dobro jutro, dobrodošli. Bog da to, prepolje vas našli. Uvijek je zanimljivije dok su kamere ugašene. A sad prelazimo na neke ozbiljnije. Evo, ti si iz Amerike. Ja sam iz Kanade, sa same granice. Sa same granice. Ali ti si savjetnik i američkih predsjednika i doskorašnjeg premijera Izraela Netanjahua, Putina. I ti kad to pričaš ovdje u Srbiji, oni misle da te treba pregledati. Da. Kako je moguće? Ti si politički konsultant, je tako? Jeste, da. Eto tako, ja se bavim zakulisnoj politici, ja se ratujem protiv duboke države, svuda po svetu, celog svog života. A dobro si ti na slobodi. Decenije. Molim? Dobro si ti na slobodi. Jeste. O, sada sam na slobodi. E, a nisam bila. Eto tako. Kako? Jesi bila u problemima? Kako da ne, kako da ne. Crna strana, FBI, crna agentura, oni su pokušali da bacuju na mene krivična dela 3 decenije. E, e šta si... Zašto si bila optužena od FBI? Pa, da si srpska špijunka, da si ruska špijunka. Da... O, oni izmišljaju. To, ovo posljednji put, to je bilo, to nije bilo prvi put. Dakle, zašto si bila optužena? Oni su sami izmišljali od početka do kraja za neke financijske malverzacije, što uopšte tačno nije. Znači, ja ću čim primam najzad humanitarnu zaštitu, ja ću njih da sudim i oni znaju jako dobro da ću ja pobediti. Kakve financijske malverzacije? Dobro, ja sam inače trader u Forex marketu. E, ja sam nudila svojim klijentima 20% mesečno interes. I to sam platila. E, ali oni su jedan FBI agent po imenu David Tuvalor, koji više nije u životu. On je mene zvao i on je to zašto sam... Zašto nije u životu? Jesi ti odgovorna što on više nije u životu? Ja ne znam, ja ne znam. Ja samo pratim dešavanjima, eto tako. Dobijem top level intelligence, tako da to znam. Mada ću ih suditi za to što su oni uradili mene i za sve njihove laži online o meni. I ja ću pobediti, budite sigurni, pa ću se vratiti ovdje, pa ćemo o svemu u detalju dogovorimo. Zašto si ti online optužen? Da si... E, pošto za nisu koga mogli... Pošto... To su 2 pitanja. Prvo pitanje... Aha, moramo dobri da ga ste, stavim... Dobri ste, odlično, shvatili ste. Ne, snalazi se, ne, snalazi se, moram priznati. Ne, bori se. Da, dobrodošli. Znači, prvo pitanje je bilo... Vidite kako Marić to perfidno ja radi, da vas ja zbuni. Ja, jako podloga kao FBI, jel? Ja? Zapravo... Čekaj, ja isto, ja sam škola FBI ovdje. Ovo je Angelina nam otkrila, dakle, da čiste. Mi smo se pitali toliko dugo čiji je Marić, nismo znali da li je Rusi, NATO, Amerikanac, FBI. A oni svuda rade, čak i ovdje. Da, da. Znači, ovako, pošto nisu uspeli da me sude, onda su oni lijepo online napisali da su to uradili. E, a to je sve zapečatano što se u stvari desilo na sudu i to ću sve obelodaniti poslije toga kad ih sudim, jer ja imam svu informaciju na njih. E, i ne želim da oni to saznaju sada, a oni ovo prate, to budite sigurni. E da, prate inače mnogi ovaj naš program. Čak mi smo saznali da... Ako mi javno emitujemo program, oni su ugradili prisušne uređaje i direktno ide u Vašington. Imamo i neke muve, one 5G, se sjećate, to imamo sigurno... Imamo muve ovdje isto odašiljači za Vašington. Ja sam to vidjela čak i u našoj kući u Windsoru u Kanadi jeste... Ovaj, baš je moja majka pitala šta je to na prozoru. Mm-hmm. Ja gledam, baš sam vidjela to isto, da. Eto, razumemo ima se. I tamo, eto, ima Angelina, i tamo. Niko mi ne veruje mi, ja sad nalazim da to što ja mislim je istina. Ne. Ali, hajde da vidimo kako ste... Jako je progresivna tehnologija danas, mnogo više nego što ljudi znaju, da. Kako ste vi sada kroz vaš posao, koji su vaši putevi koji su vas doveli da budete savjetnik raznim ljudima i to visokim... Suprotstavljenim ljudima. Suprotstavljenim, tako je. Bravo. Više strana sveta. Bravo, bravo, odlično. Znate šta, ja sam se sama pitala kad sam bila u manastiru Žiči, jel to znate za mene, da sam ja u stvari bela ja monahinja, bila sam u manastiru Žiči 8 godina. I kad sam ja čitala Sveto pismo... I... Čekaj, ti si bila monahinja jeste, u Žiči? Jeste, jeste. 8 godina, od 84. do 92. godine. Nisam stigla da vam to kažem. A jesi bila prava... Prava monahinja. Jesi 3 godine kao iskušenica, onda još 5 godina kao monahinja, onda sam dobila blagoslov od patrijarha Pavla, blagopočišak, blagoslov da izađem iz manastira, da idem za inostranstvo, da studiram teologiju. Ja sam otišla do Duhovne akademije u Sankt Peterburgu. Radila sam na srpsko pitanje sada 3 decenije. Moji su mentori, moram da kažem, bili... pokojni svi,
profesor dr. Veselin Đuretić, sigurno vaš veliki prijatelj, Slobodan Jarčević i sada pokojni profesor dr. Jovan Deretić. Jeste. Čovjek koji je napisao mnoge knjige o zabranjenim delovima srpske istorije, ali on je bio vrlo zanimljiva ličnost, inženjer odavde, otišao u emigraciju, tamo ga je kralj Petar angažovao da bude terorista, da ubije Tita. Na kraju je našao posao, da li u Peugeotu, da li u Citroenu. Imao je velike pare i upoznao Olgu Pjanović, koja je napisala knjigu Srbi narod najstariji, finansirao je njena istraživanja u Francuskoj nacionalnoj biblioteci. Onda je otišao u Ameriku, radio kao inženjer, obogatio se, a onda je CIA njega angažovala 90. godina da bude predsjednik izbegličke vlade za Jugoslaviju. Angelina FBI, ja vam kažem, ja vi mi ću, ne verujete. Marijana, apsolutno Mirjana. Znači ovako, ja ću odgovoriti na to, o, ume da bude podli, jel' tako? Znači, FBI, mi smo FBI. Sad sam se setila, nisam završila da odgovaram na vaše pređašnje pitanje. Znači, ja sam vam samo dala uvod. Znači, ja kad sam čitala Bibliju i ja sam čitala stajat ćete pred knezovima, ja sam se pitala također kako će se to desiti. Ali ako mi živimo zaista cilju napravljeno, pravedno, po Božijim zapovestima, usavršavamo se u Gospoda našeg Isusa Hrista, Bog nas dovede do toga. Tako da kako se to desilo, sami Bog zna, ali ja sam savjetnik onima sa pravedne strane. Angelina, prvo da raspravimo. Kako je moguće? Ti si bila monahinja posvećena veri. Ja sam još uvek posvećena Bogu. I ti u jednom času to napuštaš i šalju te kao neku Matu Hari, kao neku špijunku u američko visoko društvo, u centre svetske moći, u tu duboku državu, da radiš za Srbe, za Ruse, za pravoslavlje. Ne znamo za koga. Bravo, bravo, bravo. To će se sve otkriti. Po plodovima njihovim poznaćete ih, gospodje. Ako FBI, ako CIA to nije otkrila, otkri nama među nama. Bravo, bravo. Sviđa mi se to, jer smo mi svoji, svakako. Mi smo naši ovdje. Apsolutno, apsolutno. Znači, zato ja potenciram da sam ja Angelina Srpska, ja radim na srpsko pitanje. Čekaj, Angelina, je tvoje monaško ime ili... Monaško ime Angelina, ja produžim svoju misiju, nema tišta. Jel ti imaš neko ime uopšte? Pa to je Angelina. Kršteno, na prvo krštenje je bilo Anđelka. A na drugo krštenje Angelina. A to znači angelsko i to znači angelsko. A i to ime znači. Čekaj, pa ti se i ne prezivaš Lazar. Ja se prezivam Lazar. Uzela sam ja tatino prvo ime. Ne, slušajte. Bravo. Moj otac, poručnik dinarske divizije, četnik, zvao se Lazar, pokojni Lazar Drgičević. Ja sam uzela njegovo prvo ime kao moje prezime da zaštićujem svoju familiju, jer se ja bavim zakulisnoj politici. Čekaj, ti se baviš zakulisnim kriminalnim radnjama? Da bome, svuda po svetu. Ja se ratujem protiv duboke države. Štitim sveto pravoslavlje, naše Srbe, sve pravedne narode na ovome svetu i pravedne lidere. Samo mi recite, nisam razumela, gdje ste rođeni? Ja sam rođena na samoj granici kanadsko-američkoj, opasnoj, u Windsoru, Kanada. A tamo ste i živeli? A zašto si došla ovdje u Srbiju? Ja sam Srpkinja, što ne bi došla? Ja radim na srpsko nacionalno pitanje, ja ću sada da registrirujem pokret sveta smjelost. Zašto si došla iz Windsora u Kanadi da budeš monahinja u Windsoru? Isto roditelji Srbi? Moji su roditelji iz Dalmacije, jeste. Iz Dalmacije, aha, dobro, sad gledamo samo povezanost, pošto kako sada... A, da, izvinjavam se, niste znali da sam ja Srpkinja, po poreklu. Mariću, niste to znali? Pa, već na prvi pogled je jasno da si Srpkinja. Tu nema spor. Bravo, bravo. Jel vidite vi kako je FBI škola? Možda da bude i šarmantan, jel? Nego, recite nam, sad mene posebno zanima, pošto sad sve ovo što smo kratko saznali, odkud vi sad u Srbiji? Ja sam ovdje oko 8 mjeseci. Radiš neke zakulisne radnje za Srbe ili protiv? Ne, ja se otvoreno ovdje govorim. Znači, ja sada registrirujem pokret Sveta smelost. To će biti mirotvorčeska, misionarska delatnost, znači i prosvetiteljska misija. Čekaj, ti radiš za Srbe, Ruse ili Amerikance ili Mosad, za Jevreje? Za sve pravedne.
u svetu. Eto tako, ja sam zaštitnik ljudskih prava i mirotvorac. Sada za koji dan idem za Baškortostan, do Ufe, do vrhovnog muftija Rusije i ZND Talgata Tadžudina, prijatelj moj, da radimo sovmjesno, što rekli Rusi, na mirotvorčestvo. Prvo, ljudi ne znaju šta je Ufa. Ufa je grad koji ima 2-3 miliona stanovnika, nalazi se na Uralu. Jeste. Ima metro, iako mnogi u Srbiji ne znaju za taj grad. E sad, ti ideš kod muftije tamo. Otkud ti kod muftije na Uralu? Pa ja sam i već bila kod njega. Ja sam održila preskonferenciju tamo sa predsjednikom Murtaza Rahimovim. Dakle, mi smo prijatelji. Dakle, ja radim sada na mir, na Kosovo i na Gazu. Znači, skoro idem za Kosovo i 30. juna polazim za Izrael. Kako u Americi? A on je jako uticajan. On je napisao pismo svim duhovnim, to jest religioznim i političkim liderima svih islamskih država da me primaju kao istinski mirotvorac. E, čekaj, ti ideš kod muftije. Bila si monahinja u Žiči, pravoslavka, završila teologiju u San Peter. Bogosloviju. Bogosloviju. Kad ste naučili srpski jezik? U manastiru sestre su me sve ispravljale. Kako su oni tebe doživljavale? Ti dolaziš iz Londona u manastir Žiču da budeš... Iz Kanade. Iz Kanade. Sad sam u Londonu, da. Jer ti razumeš nešto? Evo, polako, čekajte. Dobro, i vi dolazite tamo i kažete 8 godina. Dakle, tu ste naučili suštinski srpski jezik. A koliko su u vašem domu, s tim da ste rekli da su roditelji Srbi, pričali su srpski jezik, pretpostavljam? Jeste, ali mi smo, kad smo god grešili, oni su se smejali. Tako da smo i prestali kad smo ušli u kindergarten, u školu. Tako da su sestre imale puno posla sa mnom da me ispravljaju oko padeža. Jako lepo sada govorite, da. Kad si otiš iz manastira. Jesi se udala, jesi napravila? Ne. Čekaj. Ja sam potpuno posvećena Mariću, Bogu, crkvi i našem srpskom narodu. Zato ja kažem da sam ja bela monahinja. A mnogi Čekaj, ti si ostala monahinja iako si napustila manastir. Momenac, ja napustila ništa nisam. Ja sam rekla da sam dobila blagoslov od patrijarka Pavla, sa kim sam se ja savjetovala redovno, i on mi je dao blagoslov da izađem iz manastira i da studiram teologiju. Ja sam vanredno položila bogosloviju na Teološkom fakultetu u Beogradu, otišla sam za Sankt Peterburgu, to je bilo za vreme rata, tako da su političari svuda mene pozvali da nastupam ovdje i onda svuda... Kako uopšte došlo do te konekcije sa bogoslovije, da uđete u neke političke vode i da nekoga savjetujete? Ja samo pričam istinu, ja samo probijam, ljudi me zovu bulldozer ili tako nešto. Ja samo probijam. Jeste, ja samo probijam. Ja samo istinu govorim sa svetom smelošu i eto tako, sa svojom vatrenom verom ja stignem na željena meti. Tako, svuda po svetu. I šta vi njima kažete? Vi sada imate vas vodi pravda, i Bog, Sveti Duh, tako je. Jeste, bravo me. Mirjana, vidite kako ona zna. Katarina, ja se izvinjavam. Ništa, ne, imate previše informacija, nije to lako. Nego me samo zanima, dakle, vi sada dođete i na najvišim pozicijama američke politike, ruske politike, vi stanete i kažete... I skidaću Bajdena, to zapamtite, ja sam to ovdje prvo rekla. Skidaću ja tog šarlatana Bajdena, koji uopšte nije pobedio i uopšte predsjednik nije. Predsjednik Trump je pobedio i daleko više glasova je dobio nego ovog šarlatana Bajdena, koji pojma nema. Nema mozgu u glavi. Čekaj. Dakle, on je sada bio na G7 summit. On nema pojma da je on predsjednik Amerike. Pa pošto i nije. Gledala si predizbornu kampanju. On uopšte nije znao da li se on kandiduje za senatora ili za predsjednika. On još uvek ne zna da li je član senata ili je predsjednik. Ko vodi Amerika sada? Ko vodi Amerika? To su sila podnebesja. Jesi upoznala te nebeske sile koje vode Ameriku? Pa ja... Te zakulisne rade. To ne sme da priča. A smije da priča? Ja se ratim. Ne, FBI je prati. I neka, znate šta? Pa evo, mene je FBI angažovo da te saslušam preko televizije. Da, deluje tako. Više UDBA nego FBI, ali neka ste. Ne, UDBA me prati. UDBA mene isto prati. FBI me je oslobodio od UDBA. Tako da. Dobar je. Platili su transfer. Da, to je transfer. Dobro, njega tolerišete. Čekaj, ja sam kao futbaler. Recimo, UDBA me prodala FBI-u.
za milione, kao i fudbaleri, kao ovaj Nikola Jokić. A pikiraju vas, mnogi vas pikiraju, pa samo čekaj. Kao što igraju košarku. Ali čekajte, onda sad FBI me nudi dalje, možda Mosad. Angelina, možda me zanima sada da vas pitam. Možda Rusima. Kako možete na globalnom nivou, vi, da li sam dobro razumela, da vi pokušavate da uspostavite neku konekciju između svih tih vladajućih sila i da nađete neki balans i neki mir u svetu? Jeste, bravo, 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 odlično, odlično. I molitveno se angažujem također, jer molitva je velika, čudodejstvujuća sila. Ljudi treba to da shvataju. Znači, ne treba mi toliko mnogo da pričamo koliko treba da se molimo. Znači, zato su nam sveti starci jako važni na ovome svetu, a imamo par njih ovdje u Srbiji i dosta više u Rusiji koji mene dobro poznaju i blagosiljaju. E sad, da li su tajne službe tebe uhodile, da li su otkrili za koga radiš, kad se predstavljaš da si monahinja, da si pravoslavka, da si borac? Oni me svi prate, ja to znam, da, oni se angažuju oko mene, oni svi me hoće, ali ja pazim. Ne, oni hoće te predstave kao kriminalku koja se bavi zakulisnim radnjama. Oni znaju koliko sam ja pravedna i koliko su oni podli. Mariću, ne brinite za to, oni dobro znaju. To su dezinformatori, propagandisti, rade svoju... Da se oni ti baviš kriminalom, a ne borbom za srpske... Ja pazim na svoju dušu prvenstveno, da usavršavam sebe, da budem što bliže Gospodu našemu Isusu Hristu na Carstvu Nebeskom. Ja ne igram sa svojim životom i sa svojom misijom. Šta si ti, Angelina, radila u kampanji Donalda Trumpa? Mi smo Donalda Trumpa doživljavali kao svog čoveka, kao Srbina, koji će nam konačno pomoći, koji će ispraviti sve nepravde koje su nanete srpskom narodu tokom ovih decenija. On nas voli, on voli i naše četnike. Znači, on je dodelio novac za jedan veliki spomenik posvećeno velikom generalu Dražu Mihajloviću. To ću da podignem. Čekaj, Trump je dao pare da se digne spomenik Dražu. Ali to nije stiglo do mene, to je bilo hakovano, to će se rešiti i on će se vratiti na tronu. I onda je on obećao... Čekaj, ti misliš da će se vratiti Trump? Ja znam. Nije da ja mislim, vratit će se on na tronu, da. I radit ću na tome da se on vrati pre 2024. Jer je ovo bilo ukrađeno od njega. Čekaj, da li će američki predsjednik Biden doživjeti kraj... Ne, nije on predsjednik, ne mogu to da slušam na moje uho. Da li će on doživjeti kraj... Taj Charlatan Biden. Mislim, ne smijemo da napadamo predsjednike drugih zemalja. Dobro, kažite samo Biden. Biden, da li će on doživjeti kraj svog mandata? Kako da ne, i to jako brzo. A neće izdržati ceo mandat? Pa još, on i ovako ne vodi, on samo sedi tu, ko lud. Ali evo, danas je na sastanku sa Putinom. Nije danas, izvinjam se, sutra. Sutra je sastanak sa Putinom, istorijski sastanak. Šta mislite, sada oni vas uopšte pitaju, čekajte da saznam. Kako? Sa kojim Putinom? Čekaj, ima više Putina, ima dublera Putina. Ne sa pravim Putinom, dalje. Čekaj, ovo nije pravi Putin. Ovo je što će se sresti sutra sa Bidenom. To je i zaslanik Putina. Pravi Putin, ne bih se ni sreo sa njim. Jer je Biden rekao da je Putin ubica. A šta on priča sve za nas također? Šta priča? Ti si pročitao šta on za nas govori. Pa strahota. To je veliki lažo, veliki agresor. Nemojte ni da počnete. Ako hoćete da znate koji je kriminal, eto to je Biden. Imamo li mi razloga da se nečem dobrom nadamo od Bidena? Nikako! Nikako! On predstavlja duboke države i te sile podnebesja. Apsolutno, on nije tu. On nije tu u mozgu uopšte. To će biti jako interesantno kada ide za Rusiju tako i sretne se sa ovim Putinom. Ovaj u Ženevi nije pravi Putin. To je FSB, KGB napravio lažnog Putina da se sretne sa pravim Bajdenom. Pitaju kako će pravi Putin da dozvoli da neki drugi Putin se susretne sa njim. Mislim, ko je taj drugi Putin? Je li to neko ko je prerušan u Putina ili neki... Ne, vidit ćemo sutra kako... Angelina nešto zna, Mariću, ja bih ne dozvoljila da ona meni kaže. Ona je u tim zakulisnim radnjama. Mislite da ne sme da kaže, pa da zbog toga vi je... Ne, ne sme, ona se boji FBI. On voli da prebije, jeste vidjeli? Kako vi izlazite na kraju sa njim, da. Sa Marićem, interesantno. Znači, to će sve da izlazi na površinu kad tad. Vreme će pokazati, to kažete. E sad, kad će srpska stvar da...
u Americi napreduje, kad će Amerika da nas rehabilituje za sve ko nepravde? Ko će nas uopšte rehabilitovati? Ko da li je to Amerika? Znači, prvenstveno mi treba molitveno, e, i Bog će nam pomoći. Dakle, ja ne pričam figurativno uopšte. Ne, ali mi govorimo uopšte kao Kalimero. To je nepravda, to je nepravda. Nas, ništa ne možemo da uradimo. Nas zanima taj zemaljski neko ko će da učini nešto. Mi znamo da veru u Boga moramo imati i da bez toga nema ništa, ali suština je da neko ovde mora to da potpiše. Nisam sigurna da će to biti Bog. Okej, okej, prilično dobro govorite, ali mi da usilimo svoju veru više, jer Bog zaista dejstvuje sa svojim svetim anđelima i arhanđelima. Ja vam kroz nekoga. Ja vam kažem da ti anđeli dejstvuju ne samo na nebesima, nego i ovde na zemlji. E sad, kao što ti demoni dejstvuju ne samo u pakao, nego ovde na zemlji. Ali, mi smo u slučnom kovernom ratu sada. Sa demonima protiv i ja nas se bavim tim ratom. Ja sam na frontu, u tom ratu, da. Ima li nam pomoć? Kako da ne, kako da ne? Zašto sam tu? Naravno da ima. I spasa, i pomoći, i obnovit ćemo kraljevinu Srbiju. Ja to znam. Ali Obrenovića, a ne Karađorđevića. Evo, ti si mene prepoznala da sam Obrenovićevac. Startovali si me u hotelu Moskva. I odmah je znala da sam ja Obrenovićevac, nastavljač politike kralja Aleksandra i kralja Milana Obrenovića, kraljice Drage koja je iz mog kraja. Bog da im duše oprosti. Velika žena, intelektualka, mnogi francuski intelektualci su se pitali, dobro, što ste ubili tog diktatora, ali što ste ubili onu divnu ženu, to je Jean Jaurès, francuski socijalista, napisao u svojim novinama. Da, Evropljani to nisu zaboravili, to je stvarno bilo žestoko, zato smo mi vršili parasto sa njima 11. juna na taj značajni dan da tražimo oproštaj i da Gospod Bog skida prokletstvo sa srpske države, srpske vlade, srpske crkve i srpskog naroda. Jeste. Izvini, može li nešto indiskretno? Pa, ja mislim da ti uvek tako možeš. Kad si izašla iz manastira, da li si... Sa blagoslovom. Sa blagoslovom. Da li si se zaljubila u nekog muškarca? Da li si obratila pažnju na njega? Je li tebi bilo dozvoljeno da imaš intimne odnose s muškarcima posle manastira? Znači, pazite sad, svako rešava za sebe kojim će putem ići. I ja ću vam nešto ispričati i odgovorit ću vam na ovome. Znači, ja sam sasvim normalna, zdrava, ženska. Da. Buja. Oma se vidi da je žena Srpkinja. Jeste, bravo, Katarinice. Znači, ali ja sam zaista posvećena Bogu. Dakle, imala sam ja prepirku. Jesi imala izazove neke, ja od nekih muškaraca? Na vaše pitanje. Prvo, ja sam se prepirala sa Bogom. Dopao ti se neki muškarac? Ne, suprotno, Mariću, slušaj dobro. Znači, imala sam 13 godina, tako, i 12, i tako. Ja sam se sve sišao u našoj igraonici u Kanadi, ja sam se sve prepirala sa Bogom. Ja sam njemu rekla da ću se udati za njega. I on meni sve kaže, ne, ti ćeš da se udaš za nego. I ja sam se, ne, neću, nego samo za tebe. I mi se prepiramo tako, stalno. E, tako da je to, Bog je hteo da vidi moju rešenost, moju odlučnost. Mm-hmm. I on je mene, kako se kaže, na engleskom se kaže, he took me at my word. I ja sam stalno tako odgovorila, toliko žestoko. E, i tako da ja smatram da sam se posvetila Bogu kad sam imala 13 godina. Koliko si imala bračnih ponuda? Pa da, dobro. Imao, bilo je da, toga. Da, FBI, sve zna, vidite vi ovo. Tako da jeste, naravno sam zdrava i mislila sam na to, ali ne, ovo mi je interesantnije. Mnogo, ovo mene ispunjava, moja misija. Što jeste sveta, što jeste globalna. A da li ti se umeđu vremenu svideo neki muškarac? Pa jeste, ja sam već odgovorila na to, ali to me nije tako interesantno kao ovo. Da, ne, nije Putin, Trump, neko to. Ne, ona, to su
njeni muškarci. Pa, molim, lepo, posle Boga dođu Trump i Biden, ne može ništa manje od toga. To su njeni bogovi. Biden nema šansu. Ali, znate što, Angelina, mene što sad zanima, u suštini, mi možemo i da se nasmejemo, i da se našemo, da ne razumemo, da ne smete da nam kažete. Ne, ovo su ozbiljne stvari, a pravimo šala komika. Da, to biste voditel, svakako. Kaže Marić da vi imate poprilično veliki uticaj u tim visokim, velikim krugovima moći. Istina, slavo Bože. Koliko mi imamo ljudi... Ali misli da u tim visokim krugovima da su tamo bezbožnici, a ne... Ne svi, Mariću, ne svi. Da to ne veruju Boga čim su na Srbe krenuli. Bog uvek nalazi ishod. Ima i postoje neki pravednici među njima koji se boje Boga, koji su jako savesni i odgovorni. Uvek, na svakom mestu, čak i ovde. Čak i ovde. Jesi videla te moćnike koji su se sažalili na Srbe i na njihova strada? Izvinite, nisam čula. Da li si ti videla u tim centrima moći neke moćnike koji su se sažalili na Srbe šta su im sve radili? Pa to su lažovi, dakle, stvarno, ima se prava inteligencija, jel tako, prava informacija, dakle, ti koji tako pričaju stvarno su veliki lažovi, to su propagandisti, kao što sam rekla, dezinformatori rade po svojoj službi. I šta? Ajmo, Angelineva, za kraj, s tim da dođu smo do kraja današnjeg druženja, ali ćemo se vrlo brzo videti ponovo. Evo, u četvrtak ponovo da dođeš. Mene zanima, samo da vas pitam ovako. Ti ćeš biti atrakcija ovde u Srbiji. Čekajte, da vam postavim važno, ovo je visoko političko pitanje. Nemo neka politika. Ma mora. Angelina je stručnjak. Mi se stalno plašimo i brinemo kako nema pravde za Srbe negde u belom svetu, a vi se borite za pravdu. Ima li te pravde za Srbe? Jeste, jeste, jeste. To će sve doći na svom i radit ću na tome da se rehabilituje veliki general Draža Mihajlović i na prvom mestu ovde, u samoj Srbiji. I kraljica Draga. Amin, amin, amin. Pa da, mora prvo kraljica Draga. To, to, to. I onda da... Ali da Karađorđevići ne misle da imam išta protiv njih, ja sam za kraljinu. Dobro, ali sad malo Obrenovići da vlade. I u toj kraljevini Marić mora dobiti neko počasno mesto. Kao naslednik, kao potomak. Sigurno će imati neku ulogu, eto tako. Neku ulogu. Angelina, hvala najlepše. U četvrtak nastavljamo. Nastavljamo ovaj razgovor. I odmah posle krećem za Baškortostan. Kod muftije. Prvo kod Marića, pa kod muftije. Hvala vam najlepše.